Sećaj me se kada slomljenoga srca u san večni budem pala. Sećaj me se kad vrh groba moga usamljena ruža bude cvala. Videti me nećeš, ali neumrlom dušom ću ko verna sestra da te grlim. Čuj u noćnoj tami glas, glas ko jecoj san. Sećaj me se. Da, a? Ovo ti je do ponedeljka. Više nema, da znaš. Imela? Molim te, obuci nešto drugo, vidi na šta ličiš. Sećam se da si mi kazao, kad ja budem snimao film, ti ćeš kod mene dobiti ulogu i tu reč si održao. I stvarno sam srećna što sam igrala u tvom filmu Oktoberfest, mislim tu sam imala lepu ulogu, a naročito sam obožavala ulogu u filmu Pun mesec nad Beogradom, tu kosaru koju u stvari trebalo, pisano je za Rahelu Ferrari i ti si meni poverio, kad sam pročitala sam bila odušena. Pročitala sam baš ovde na Kopaoniku i zvala sam te. Sećam se, da. I strepila sam, da, i ti nisi bio sasvim siguran da ćeš to da radiš. Ja izbezumljeno, kažem, Dragane, molim te, radi taj film. Toliko mi se dopalo. To je stvarno retkost, to je retka prilika, pogotovo u našim uslovima, da se pojavi jedna takva divna ženska uloga. Vreme tako brzo prolazi, pogotovo u kontekstu ove priče o Draganu Kresoj. Jedino što nema vremena za ono što su emocije. Od onog dana kada smo saznali, kad sam saznala da je Dragan nastradao sa sinom, svaki put kad pređem preko mosta Brankovog, ja podignem ruku. Jednostavno se setim njega. Mislim da nikada nisam zaboravila, da to osetim. Ja sam glumica koja nije igrala klasični repertoar. Ja sam možda i patila malo zbog toga, ali sad shvatam da je to neka sreća za mene kao glumicu. A da, onda Boža kaže u redu radit ćeš sa strancima, a ja kažem sa kojim strancima, a on tuc muc otvori novine pa mi pokaže one male u kožusima, znaš one skimčiće, a meni je bilo nešto žao, znaš kolicni su, umitni maji, pa imaju kućice u ledu i znaš šta još rade? Celog života se sankaju s nekim kučićima i naravno pristanem. Boža mi kupi i cipelice i haljinu i tabakeru, to je bio pošta, nema šta. A šta redi kad je za njih slagao? Kako je, s kim i kakvi kožusi? Uvede me u sobicu oni crni, ko od majke rođen. Ja kažem, bre Božo, pa to nisu Eskimi, meni bilo žao Eskima, imaju...
Kuće u ledu, večnu noć i ovaj, šta ti ja znam, a šta ovima fali, gde god se okrenu oko njih južno voće. A on kaže, ništa im kaže, ne fali, nego oće... Glumac je najbolji na tekstu domaćeg pisca. Moji domaći pisci su Aca Popović, Gordon Mihić, Brana Crnčević, Kozomora. Tražim pomilovanje, dragi care, za one koje su od mladosti rane privolele se carstvu poezije, koje trepere vazdan kao breze i mesečinom se zanose kao barka, za Jefimije, za Svete Tereze, za svaku Safo i Jovanku od Arka, za sve zanete i nedovršene i za mene. Tako je moj život protekao ove tri decenije, uglavnom igrajući domaćeg autora u pozorištu Atelje 212, čiji sam član od početka. Ja sam odigrala i dosta predstava stranog savremenog autora. Igrala sam Virginiju Woolf, to je moj početak, Olbija. I ovaj, to je bilo još u zgradi borbe, kada je Atelje 212 imao 212 stolica. U ovom životu ima mnogo promena, mnogo se desilo za tih 6 godina posle moje proslave Lepotica Linejna. Malo sam se bila distancirala od kuće u kojoj sam provela 37 godina, ali sam zato jako mnogo igrala na drugim scenama. Vezala sam se za Narodno pozorište u kome sam odigrala nekoliko značajnih uloga. Igram u Slavi, eto tako, to mi je ovako malo ostalo od onoga mog žanra komičnog. Čala ćeš me malo, zna, ne? Da, svirat ćemo zajedno. Izašao je. Nismo te ovako rano očekivali, ali doći će za ručak. Mislim da su neke od mojih najboljih uloga baš iz pera Siniše u poslednje vreme. U velikoj drami igram manju ulogu, ali mislim da je zapamtljiva. Ove sve uloge koje sada igram, Lius, Janez, to me rastura. Tako da stvarno, prosto mislim da sam malo i zdravlje svoje ugrozila igrajući to, jer ja se ne štedim. Ja igram do daske, što kažu, baš onako. I ušte ovaj period posle smrti moje majke, za koju sam bila jako vezana, ja sve svoje uloge njoj posvećujem. U tim ulogama nalazim nju. Ja se ne bojim i krova. 20 godina nisam imala likijericu. Imam pogled.